Gospodine Ćiriću, novogodišnji koncert Riblje čorbe u organizaciji Doma kulture. Recite nam, šta ste pripremili za novogodišnju noć s ugrađanima? Ovako, Dom kulture, kao i svake godine, radno završava staru i radno počinje novu godinu. Ove godine smo za naše sugrađane pripremili doček na trgu. Gost će biti Riblja čorba. Naravno, uz taj koncert koji će biti tokom novogodišnje noći, pripremili smo vatromet u 12 sati. Naši sugrađani su već navikli na lep vatromet. Ove godine će se ispaljivati kao i prošle godine sa Doma vojske. Naravno, bit će tu kuvanog vina i čaja. Nadamo se da će vreme biti onako kako najavljuju, da će biti u plusu, tako da očekujemo zaista da bar 5000 ljudi bude ovde na trgu, a možda i više. Očekujemo gosti da na trgu budu ne samo Piroćanci, nego iz okruženja, iz Bugarske, tako da verujem da će biti zaista lepa novogodišnja noć ovde na trgu ispred Doma kulture. Da se vratimo sada na ovu nedelju, da tako kažemo. Bez obzira na sve što se priprema i novogodišnje i praznici su tu pred nama, radi se i papirologija, administracija, kao i svakom preduzeću, svakoj ustanovi se radi puno toga pri kraju godine, ali vi naravno manifestacije organizujete bez obzira na sve. Poslednji koncert u okviru koncertne sezone predstavit će se Irena Vezenković i naša Natalija Vidanović. Koncert će početi u 19.30 u sali Doma kulture. Kažem da na taj način završimo koncertnu sezonu klasične muzike. Naravno, naredne godine ćemo mnogo više koncerata imati. Verujemo da ćemo povratiti onu publiku koja je bila pre nego što smo počeli sa renoviranjem sale, kada je naša sala bila mala da primi sve one koje vole klasičnu muziku. A naravno, posle svega toga, odnosno sa početkom nove godine, biće još puno interesantnih programa i verujem da će naši sugrađani biti zadovoljni kao što su bili i ove godine. I ne možemo da ne postavimo i ovo pitanje, nekako s obzirom da je kraj godine. A kada se vratite na početak ove 2015. i sada pred sam kraj, kako ste poslovali? Jeste li zadovoljni svojim poslovanjem? Bilo je tu velikih akcija i renoviranje sala i mnogo koncerata, mnogo predstava, mnogo organizacija u vašoj režiji. Da li ste zadovoljni sada na kraju godine? Pa pre neki dan smo baš gledali šta smo se uradili tokom ove godine. Iskreno, ja sam i zaboravio ko je već bio gost za prošlu novu godinu. Između toga smo imali još puno interesantnih stvari, da kažem, koje smo radili. Jednostavno smo, kažem, toliko smo imali tih nekih koncerata, toliko nekih dešavanja, da smo i pozaboravljali šta smo sve imali, tako da svakako možemo da budemo zadovoljni. Pre svega možemo da budemo zadovoljni, uspjeli smo da završimo salu. Jeste da nas je to mučilo jednu godinu i po do dve, ali na kraju se sve najbolje završilo. Sala je renovirana, bioskop je počeo sa radom. Mogu da kažem da bioskop zaista više nego ispunjava očekivanja ona koja smo imali kad smo krenuli sa tim projektom. Zaista ne postoji ni jedan film koji smo pustili, a da nije bio više nego pristojan broj publike. Koncerti, operu, imali smo balet, imali smo, za Pirotsko leto smo radili na trgu ovde, većinu stvari koje smo radili tokom Pirotskog leta. Imali smo taj koncert Riblje čorbe na omladinskom stadionu gde je bilo nekih 5000 ljudi, što je zaista više nego odličan podatak kad je Pirot u pitanju, tako da zaista možemo da budemo više nego zadovoljni onako kako smo poslovali prošle godine. Nadamo se da ćemo naredne godine svakako biti još bolji, uvek može da se učini taj neki korak napred i verujem da će, kažem, da će naši sugrađani biti zadovoljni programima koje smo pripremili za narednu godinu. Naravno, tu već smo krenuli sa kratkom pričom, konkurs za kratku priču je otvoren, pozivamo sve naše sugrađane da se jave. Ove godine će, odnosno naredne godine u žiriju će biti Goran Gocić i Marcello. Ne treba da plaši naše sugrađane koji vole da pišu to što su oni ipak, da kažem, imena u svetu pisanja. Neka se prijave pa neka vide koliko zaista vredi to pisanje.